A nakon njih oglasila se i vladajuća koalicija okupljena oko SNS. Milun Todorović, dosadašnji gradonačelnik Čačka, ali i kandidat vlasti za novog gradonačelnika, na konferenciji za novinare istakao je da će se poštovati svi prigovori opozicije i zakonske regulative i da će se nakon toga konstituisati Skupština grada sa 41 mandatom za vladajuću stranku od 75 odbornika koliko ima Skupština grada Čačka. Očigledno nastaje zabuna koju je opozicija vešto iskoristila kada je podnosila zahtev za uvid i kontrolu. Opozicione liste su predale zahtev za uvid, koji im je dozvoljen, i zahtev za kontrolu, koji je takođe usvojen. Ponavljam, usvojen zahtev za kontrolu, a ne usvojena kontrola od strane predstavnika opozicionih lista. Zato što zakonom to nigde nije definisano. I tu je bila manipulacija prilikom predlaganja i prilikom podnošenja zahtjeva. Mi ćemo učiniti sve, naravno poštujući zakon i odluke suda, u potpunosti, ne samo selektivno kako odgovara opoziciji, i formirati i Skupštinu grada Čačka i sve organe grada Čačka, nadam se, u što kraćem roku, i naravno da nema nikakve bojazni, grad umeđu vremenu funkcioniše. Ostanite uz nas, vraćamo se nakon kraće pauze.